Hvala svi građani što on kaže da ovo mleko 78... U Bogatiću se okupilo više od 100 proizvođača mleka iz Mačvanskog okruga, ali i šire sa ciljem da dogovore rešenje problema koji ih muči već duže vreme, a tiče se otkupne cene mleka. Proizvođači iz Mačve, Pocerine, Posavotamnave, Srema, Loznice i Valjeva ističu da je stanje u mlečnom govedarstvu katastrofalno već niz godina i da posluju sa ogromnim gubicima. Mi kao udruženja proizvođača mleka Mačvanskog okruga smo se okupili i pokušavamo, nisu to sve članovi našeg udruženja, mi smo kontaktirali sve ljude, ovdje imate prisutne sve mlekare koje su na ovom terenu, ima 4-5 prisutnih mlekara. Sve što vidite ovdje, to su nezadovoljni proizvođači. Večeras donosimo odluku šta ćemo raditi dalje i kako. Svi ćemo izneti svoje probleme iz svojih mlekara, probleme koji nas pritiskaju iz države, i večeras ćemo odlučiti, pretpostavljam da ćemo riješiti našu sudbinu. Ili ćemo raditi dalje ovaj posao ili na kraju odustajemo od ovoga. Da nam je bila neka bolja situacija, da nas je država pomogla kad je trebala da pomogne. Da su imali, mi nismo tražili pomoć, a ni subvencije, ništa nama ne treba. Nama treba samo da se plati naš proizvod. A ne tražimo, nismo da obustavimo nekome cenu. Ne treba nama ni jeftinije đubrivo, jeftinije kukuruz. Samo nam platite naše što proizvodimo, koliko sleduje to. A država slobodno neka subvencije proizvođača, neka radi subvenciju krajnjem potrošaču, neka njemu smanjuje cenu u prodavnici, a nemojte se naša grebačati u ovom. Ja sam Milan Pajić iz Badovinaca, predsjednik Skupštine udruženja proizvođača mleka Mačvanskog okruga. Znači, bavim se ovom proizvodnjom već nekde oko 21-22 godine, ceo život sam posvetio toj proizvodnji i to je to. Ovo je moja borba sad za sve ili ništa. Problemi su širokog spektra. Imamo problem mi posebno u mlečnom govedarstvu. Znači, došli smo do neizlazne situacije. Cena hrane je otišla u nebo, znači svaki dan poskupljuje. Mi više ne znamo, ne možemo da odredimo cenu proizvodnje mleka sprem hrane koliko nas hrana košta. Vidite i sami da je ljudima dogorelo do nokata, više ne mogu, da se ovdje okupilo nekih 200-250 ljudi proizvođača mleka, da vidimo šta da radimo. Da li ovo državi, ovoj mlekarama treba mleko ili da mi jednostavno ugasimo farme. Da nam to neko otvoreno kaže, jel mi treba da postojimo ili ne. Ako ne treba, da se snalazimo na vreme, da rasprodajemo to što smo godinama gradili i pravili, da bi mogli da živimo, da funkcionišemo od toga, ali izgleda da od toga nema ništa. Mi konkretno tražimo cenu od 60 dinara po litri mleka plus 10 premije, 70. Ako to neko može da nam obezbedi, znači tražimo da preživimo i da opstanemo. Ako je moguće, ako nije moguće, da rasprodajemo farme, da se snalazimo na drugi način, i to je to. Dušan Obrenčević. Terzić Branislav, Viš Sitara, bavim se proizvodnjom mleka, imam 20 muznih krava. Ovdje smo se okupili zbog katastrofalnog stanja u mlečnom govedarstvu. Mlečno govedarstvo je došlo do tog stanja da više ne može da opstaje ni pod kojim uslovima. Ovdje smo se okupili da vidimo šta ćemo raditi i do kojih mera, koje mere da preduzimamo da bi se nešto pokrenulo. Ići ćemo do tih mera, pa i da prosipamo mleko i na ulicama ako treba, ali ga više ovako nećemo predavati. Poslujemo sa ogromnim gubicima, mleko, cena mleka je ispod svakog nivoa, ne uklapamo se više ni u cenu hrane. Šta da vam kažem, kada je cena litre vode skuplja od litre mleka, mislim da o tome više ne treba ništa ni komentarisati. Trenutna cena mleka u Srbiji, neka prosječna, je 35 litara dinara po litri, ali to je neka prosječna cena, gdje imate proizvođače koji predaju čak i mleko po 27 i 8 dinara, što je katastrofalno i smešno i žalosno, ne znam više kako da navedem. Eto, trenutna neka realna cena bi bila po ovim uslovima 55-56 dinara bez premije. Goran Vasić, predsjednik upravnog odbora udruženja proizvođača mleka Mačvanskog okruga. Kao što vidite, večeras su se okupili proizvođači mleka iz Mačve, Pocerine, Posavotamnave,
da se dogovore o daljim koracima u svom nezadovoljstvu zbog opštih stanja u kojem smo se našli. Stanje je ne više alarmantno, nego beznadežno. Sve ovo što se dešava jeste delom i globalne svetske krize vezano za ova dešavanja oko rata u Ukrajini, ali i je takođe posledica jedne apsolutno loše agrarne politike koja se godinama vodi u Srbiji, pogotovo kad je u pitanju stočarstvo, a u konkretno u ovoj slučaju to je mlekarstvo. Okupili smo ljude, pozvali smo, čućemo sve ideje, tražit ćemo što više ideja da vidimo šta je to što će da bude neka mera spasa za ovde. Mi tražimo da mlekare i ministarstvo, država, u stvari država, predsednik države, nema više samo predsednik države i mlekare, sednu konkretno, dogovore se kako ovo malo krava da spasemo. Mi imamo situaciju ovih dana jadnih ljudi iz Ukrajine koji beže i nose kućne ljubimce i kako ih dočekuju u Evropi da spasu kućne ljubimce. Mi u Srbiji ne možemo spasiti krave. Mi nemamo ideju kako spasimo krave. Krave koje su nas kroz istoriju spašavale. Spasile nas kroz sve te probleme i sve ratove i krize. I zaista je krajnje vreme da neko se dobije. Sve se kod nas svodi do izbora. Mi nemamo šanse više da čekamo izbore. Naša krava jede i danas i sutra, ješće i na dan izbora, ona ne može da čeka nekog novog ministra, neku novu vladu koja će se organizovati za 90 i 100 dana ili neke ponovne izbore. Ja sam Subić Radojica iz Sovljaka, inače predsednik udruženja odgajivača goveda iz Bogaća, koji trenutno stagnira jer opština ne odvaja sredstva. Do prošle godine smo imali nekakvih sredstava, u ovoj godini nikako. Radili smo edukacije proizvođača mleka i uopšte tovnih grla. Dovodili smo profesore sa Poljoprivrednog ekonomskog fakulteta. Radili smo i druge stvari, prikupljanje letine i to sve živo, ali ovo je prevashodno bilo. Dosta smo naučili od svega toga. Jak se bavimo tom delatnošću, ali nam je manjkalo znanja. Kad kažete da ste vi predsednik, ja pretpostavljam da vi imate te podatke, koliko se smanjilo u prethodnih godina broj grla u Mačvi je ostala samo jedna trećina grla. Kao mlečnih krava, tako i bikova za tov. Više se odgajivači bikova ne upuštaju u tov jer je hrana prilično skupa i stagniraju, čekaju neko bolje vreme. Verovatno kad hrana pojeftini da će i oni krenuti u kupovinu. Za sada je mrtvi period. Hrana je 40 dinara, koncentrovana je još skuplja, a litra mleka je 30, 32, 35 dinara. Sa ovog događaja nadležnima će zvanično biti upućena dva zahteva. Da se otkupna cena mleka poveća za 30 dinara po litri, bilo kroz premije ili na drugi način, kao i da država izađe u susret proizvođačima mleka sa kukuruzom iz robnih rezervi. Ukoliko se ispunjenje zahteva ne pokrene što pre, narednog petka, 25. marta, u minut do 12 najavljen je skup ispred gradske uprave u Šapcu, gde će proizvođači prosipati mleko. Dodali su i da su zbog aktuelnog problema u komunikaciji sa mlekarima iz ostalih krajeva Srbije, sa kojima će dogovarati naredne korake. Mi smo pričali, evo ljudi su bili tu iz mlekare Milovanović. Ne mogu ja sad da izađem da platim mleko tebi, Obrenčeviću 60 dinara i ovim proizvođačima, ako ostali plaćaju 40. Jedno pitanje svim ovde proizvođačima šabačke mlekare, jer se oni slažu da mi čekamo 31. mart ili da mi tražimo... Zvala sam Miroslava i pitala da li postoji šansa da naše mleko krene, znači malo gore, ne previše, rekao je ovim rečima da je problem sa Rusijom i sa Ukrajinom, nema izvoza mleka i da ne može nam biti ništa povišena cena mleka. Da se dogovorimo večeras, ako treba da idemo utorak, idemo utorak. Smatram da smo mi gazde naše štala i naše krava. Tako je i Velja gazda one firme tamo. Mislim, oni nas ako lažu, znači lažu nas, idemo u ministarstvo.
kome treba da se obrava. Ako vi kažete da imamo utorak, mi ćemo ići utorak. Mleko za Rusiju ide i dalje. To je laž za mene. Razgovarao sam sa sirovincima iz Uvske mlekare pre dva dana. Imali su sastanak više mlekara i dogovorio se o ceni da povećaju 3 dinara cenu. To su karteli, znači oni dogovor. A mi ne možemo se dogovorimo, ali baš ništa. I kako se dogovorimo? Druga stvar, da li je normalno da bude litra promo vode skuplja duplo nego litra mleka? To nema nigde na svetu, ljudi moji. Da to šta nas košta? Da li mi imamo porodice, decu, unučad? Kako mi da plaćamo penziju, socijalnu? Od čega? Pitam od čega i kako? Ne može da zaradimo. Koliko od vas plaća penziju ovdje? Ja već 3 godine plaćam, ne mogu da zaradim po ovim cenama. Treba izraditi porodicu, familiju. A da ne pričamo o inputima, gorivu, đubrivu i o svemu. 30 godina, 3000 stanovnika, sad ispod 1500. Đaka je bilo u prvom razredu 40-50, sad imamo 6-7 učenika u prvom razredu. Mi moramo konkretno sad reći šta ćemo uraditi, ko će uraditi, za Šabačku smo ostali nedorečeni, šta ćemo, hoćemo utorak ili da čekamo. Treća stvar, znači, hoćemo prodavati, hoćemo prosipati to mleko, ako prosipamo, ako se dogovorimo, svi znači dolazimo. Da ga samo, da vidim ja ruke, da ne budem opet majmun, idem ja prvi, svi se smeju meni, a drugi beru plodove. Niko neće ako ćemo da prosipamo, svi ruke koće, ako nećemo, prekidamo ovo, idemo u kući, slažemo se. Pošto su rekli da cena mleka utiče na socijalni mir, ajde ga podelimo u bogaću, u šancu, penzionerima, ljudima. To će animirati medije i sve. Vremena nemamo, ljudi, mnogo. Ako krenu izbori, nova vlada, znači mi do avgusta nemamo šta. Nemoj da se držimo politike, nemoj da pričamo šta je bilo pre godinu, dve, tri, pet, deset. Nemamo od toga ništa. Daj da vidimo šta ćemo sad. Moj predlog, nas je ispoštovao naš direktor mlekare, došao je posle dva dana, obećao nam je neke stvari, ja sam ga pitao, evo tu su ljudi, hoćeš li nam dati 2 kamiona, znači da bude mleko rasklađeno, sve podelit ćemo, što se ne podeli, ti vozi bez džabe u mlekaru. Znači ja sam prvi rekao, aj dat moji 450 litara mleka. Ali znači moramo videti, isto ovi ljudi ako hoću, i Šabačke mlekare, nek idu utorak. Da li će neko prihvatiti? Mi smo na prvom sastanku imali dogovor. Znači da se ide, da nas oni zovu, oni će nas zvati da idemo u Beograd. Bez toga svaka će mlekara po njima, poskupili su poklopci za jogurt. Prvo što želim da kažem, treba maksimalno da isključimo politiku. Ovdje ima sigurno i naprednjaka i nazadnjaka i polovnjaka kao ja, ali nema vidovnjaka koji ovo mogu da izdrže. Znači, politiku ni sa jedne strane. Drugo što sam hteo da vam kažem, mlekare i mi to ne možemo rešiti. Ovaj problem mora da reši država Srbije. Ako imaju desetine i milioni evra za strane firme po radnom mestu, da da 12.000 evra po radnom mestu, zašto ne može nama dati 30 dinara? Može, ali neće. Zato što smo kornjače i na taj oklop oni još dodaju tegove da vidi koliko možemo da izdržimo. A više ne možemo. Ja smatram da samo direktne, konkretne zahteve u čelo, u ministarstvo, u predsjedništvo, ovo ovde, mi možemo napraviti još 150 ovakvih sastanaka, ispričati se, negodovati da, i ništa. Što se tiče ovog sad slučaja, ja uopšte nisam da bilo kome delimo mleko. Ja sam za prosipanje. Mi nemamo kome šta da delimo, jer nama nikad niko ništa nije delio. Ja imam neku pristojnu farmicu. Nikada od ove države Srbije nisam dobio ni jedan jedini dinar ništa.
molim vas, nastavite dijalog da vidimo šta je još ako ima neko predloga. Moj predlog i naš predlog je bio prvobitan. Znači, da se iskupimo u ovom broju u znak, simboličan znak, prosipanja mleka, da se koliko god misli, nemojte sad da tražimo 10 litra, neko doće 5, neko 2, 3, nije bitno, ali da se iskupimo u ovom broju, da prosvemo, da pokažemo svoje nezadovoljstvo. Ovo nije priča ni protiv jedne mlekare, nije ovo priča ni protiv države, nego ovo protiv celog sistema koji nas je uvalio u ovaj problem. Ničemo mi nismo da ovome doprinjeli. Pa ja kažem, ima li šta da se možda obiđe? Da krene asteroid da pada na ovu zemljsku kuglu, on bi izgledan baš raz potrefio najmanju tačku na zemljsku kuglu. Zato vas molim, ajmo to da uradimo. Ja vam kažem, bit ćete zadovoljni, kao što smo rekli prošli put, vidite kako se pokrenuo Milovanović, svaka čast, čovjek je odmah reagovao, mora se odati priznanje čovjeku. Mislim, odmah reagovao, zna da mu su potrebni proizvođači, cena mleka je u dole, južno je i do 50 dinara i 54, priča se, Dragiša ti kažeš da ima tamo preko 50 dinara. Dragiša ide po celom terenu, je stotić veterinar. To samo Kraljevo, imate sada da je Ekomil pušao u Srem, kod Sekulice, ja često dole Gruža, Kraljevo, Čačak i tako, koji daju preko 50 dinara. Imate Milovića koji sad ima 52 dinara. Ajde, ja ne mogu sebe nazvati proizvođačem, mislim, ja sam ušao u to kao ogledna farma zbog nekih svojih projekata, ali generalno ću vam reći da ovde su proizvođači s kojima ja sarađujem 10-15 godina, odnosno od kad sam u ovom poslu kao veterinar, i mislim da veterinari treba da stanu iza ovoga. Mislim, možda je to sad nebitno, ali to je sve jedna grana na kojoj svi mi sedimo, to je u stvari ta krava. Mislim, svi zavisimo od toga i direktno ili direktno. Isto to moraju da radi i fabrike stočne hrane. One će biti u ozbiljnom problemu, zato što treba da znate da i pored ovog svega, užasno pada prodaja koncentrata na terenu, iako je ovaj period kad se prodaja hrane povećava. Znači, ljudi odustaju od toga, a još je gore na severu Vojvodine. Evo, ja sam bio pre 3 dana na farmi kod Tamaša Balaša, koji jeste veliki, tu imate Prosperitate koji je dao, mislim, vi ne možete apsolutno biti njemu konkurentni, niko od nas, ni jedna farma južno od Save i Dunava, zato što Mađari, i to treba skinuti kapu, podržavaju svoje farmere u Vojvodini, ali i on čak je nezadovoljan, koji ima 36 muzni prosek mu je trenutno na toj farmi. Pazite, to su ogromna sredstva, to su milioni u pitanju, a imate samo da kažem, jedno 50 km odatle imate farmera koji je manje od njega duplo, a cena mu pa manja je od ovoga jedno 14 dinara. Šta to sad govori, mislim, u celoj toj priči? Da se javio na terenu jedan užasan problem, to je diskontinuitet u ceni mleka. Jako veliki u Srbiji. Imate sever Vojvodine gde je 36-37 dinara, imate Gružu gde je proizvođač od 200 litara dobija 50 i to je to. E, to je povezivanje. Svi mora da budu povezani. Ovo što ste sad okupili ovde proizvođači, to je jako, to je super, ali moraju da se povežu sa svim proizvođačima iz svih delova Srbije. Da mi pređemo na stvar i da radimo konkretne stvari. Da vidimo koja je ta zadnja cena za koju se mi trenutno borimo. Da kaže, slušajte ljudi, to je naše, ako ne, mi ćemo da prosipamo mleko, mi ćemo se organizovati otkupnim mestima. Moraju se doneti zahtevi, znači zahtevi gde će se jednostavno sprovesti da se razgovara sa najvišim vrhom države i privredna komora da se uključi, znači to je prvenstveno da vidimo za zaštitu. Nije nama da mi utičemo da ja smanjujem fabrici stočne hrane, nije meni cilj da neka fabrika radi, da propada u moju korist. Nama je cilj, što je Dragiša rekao, da mi napravimo jednom paritet hrane, da naša cena prati inpute. Znači, kaže gospod, mi u ovom momentu ne možemo ni odrediti cenu našeg proizvoda kad svaki dan se cene menjaju. Znači, moramo odrediti taj paritet, pa se cena promena na mesečnom nivou, mi menjamo cenu mleka. To jeste problem. Ne možemo mi sad, ja ću cenu 60 dinara, ovo je poskupilo više kukuruza, neće 60. I šta, ti si Mića tražio 60 dinara, dobio 60 dinara i sad ću utiti tamo. Znači, to nije
Tako, nije poenta toga. E sad, ako neko ima neki predlog, drugi, ja mislim da to najbezbolnije u ovom tu 10 litara mlijeka, 5, ko ne donese, ne mora. Najbitnija je stvar, ne može donijeti mlijeko, doneće neko i više. Bitna stvar je da vi dođete, svi, da se vi pojavite, ako ne više, bar u ovom broju, da se pojavite, da nas vide, da smo nezadovoljni. Mi smo proizvođači, da vam kažem, evo vam liste ovdje. Ovdje je 100 proizvođača mlijeka u krugu, večeras. 30.000 litara mlijeka. 300 litara mlijeka je prosjek. Neka me neko nađe u blizini gdje ima 30 tona mlijeka. Na dnevnom nivou. Na dnevnom nivou. Znači, to je svaka mlekara da pozavidi. Sutra da trgujete sa ovom količinom mlijeka. Ali nije poenta, niti nema. Poenta večerašnjeg skupa jeste da napravimo jednom za svagda, da napravimo paritete koštanja naših inputa sa cenom. Bilo bi dobro, pošto mi moramo podati zahtjeve prema Ministarstvu poljoprivrede, prema državi, predsjedniku, da definišemo ovdje, da ništa ne bi da iza vas, definišemo koji su to zahtjevi prema državi. Jedini način i najbrži način je, što je malo pre Siniša rekao, imaju oni novca, samo ko hoću, znači oni moraju premiju veću, bar na 6-2 kvartala, ili do kako se naravno završi žetva kukuruza, ili već, znači dok ne vidimo šta će biti za godinu. Ako ne budemo oštri i brzi, mi ćemo propasti. Jer mi ćemo ići, kao svi ovdje, ja poznajem ove ovdje, mi ćemo ići do kraja. Sadašnja cena naša mlijeka, sa trenutnom cenom, ja koliko sam gledao, sa trenutnom cenom koštanja inputa našeg, je 30 dinara plus na ovu cenu. Da li će to država da ide kroz premiju? Da li će to da daju mlekar? Da li će to izvati ministar Nedimović Vučić? To nije svejedno. Ovo nije skup ni protiv Vučića, ovo je skup protiv svih koji su protiv nas i protiv opozicije i pozicije. Da vam bude jasno. Ja sam ovdje večeras i protiv opozicije koja me podržava i protiv ove vlasti koja me ugnjetava. Ja sam ovdje večeras sam, kao i vi svi što ste sami ovdje. Ja se borim za sebe i svoju porodicu. Utucao sam 22 godine života ništa. Da me neko sad ostavi bez ičega. Sadašnja cena mlijeka plus 30 dinara. Ko će to da plati, ko neće, ne znam da vidim. Idemo pa dokle stignemo. Išao sam i u rat pa nisam znao šta me čeka. Pa izvuče živu glavu. E tako, i ovo nema ništa drugo. Druga stvar, znači cijena 30 dinara od ovih troškova. Država ako može da izađe, ako želi da spase mlekarstvo, postoje te silne robne rezerve u državi, kojima se one prse i hvale. Dajte jednom u ovoj državi i za mlekare robne rezerve. Dajte nam cijenu, jednostavno da radimo i dalje i da ubirate i vi prihod od naše rade, kao što ubirate do sada. Ja sam tu, znači, ja se slažete vi za cijenu 30 dinara plus na sadašnju cijenu. Slažemo se. Znači, ajde glasajte, dignite ruke da se vidi, evo čovjek da slijedi. Ko je za 30 dinara gore? Koliko vidim da su ovdje jednoglasni? Treba. Ko je za kukuruz iz robne rezerve za hranu? Što se tiče naših protesta, mi moramo skup prijaviti, znači sutra ćemo prijaviti skup, to neka bude petak. Znači petak, najbolje, ja mislim da je to u Šarcu, tako smo rekli, da bude ispred opštine. Pijačni dan. Pijačni je dan i kažem, nije ni vikend ništa, bit će tu ljudi, sad da vidimo u vrijeme, u koje vrijeme bi to bilo. Mislim oko... Imate predno koliko sati? Pa ja da prelazim. Znači definisali smo petak, minuta 12. Naredni petak sljedeći. Pa neću prvi petak, mislim ne su sutra prijavljati. Ja bih vas zamolio, recite mi jeste, samo da se ne dere više i ne mogu. Jeste li za to da ponese svako neku količinu mlijeka da to? Normalno. Da, da, da. Izvoli, reci. Ja mislim da bi ih trebali proslijediti i po našim lokalnim samoupravama od početka. Znači, to su
od lokalne samouprava, gradonačelnika, do ministarstva i gore. Mi kao udruženja tu možemo jedino da stavimo pečat naš, ali koliko ima ljudi, mislim, u udruženju, stavit ćemo kao skup i udruženja plus skup građana, već kako da ga formulišemo, nebitno, proizvođača mleka. I to je to, izvoli Terza, reci. Znači, ne bi bilo loše da stanemo, prospijemo mleko i ne završimo, nego, znači, moramo ići dalje. Kako misliš da? Pa mislim, najverovatnije, pazi, mi ćemo prosuti mleko i... Ali... Sve reći možda... Sve reći mora, znači da ne bude... Podnosimo zahtev... Podnosimo zahtev, da. Komori, koji kad podnesemo zahtev, znači daćemo neki rok, koji je rok, da će se neko obrati. Ako se neko ne obrati, mi idemo dalje. Znači sljedeća mera mora biti neka... Kaže, ne interesuje, znači mi izvori ništa, mi...